Dragica Dragićević iz Sovljaka jedna je od 12 najsrećnijih dobitnika koji su osvojili automobil marke Fiat 500L u nagradnoj igri Uzmi račun i pobedi. Penzionerka iz Sovljaka navodi da nije očekivala ovakvu nagradu, iako je i ranijih godina imala uspeha u igrama na sreću. Pa eto, tela sam vidim, svi šalju, pa ajde pošaljem ja, ali nisam mogla zamisliti da će to dobiti. Mada ja imam sreće. Kažem ti, i kad sam bila mlada, igrala sam loto. Ali sad ja to nemam, gde ja sad igram, ja sam to vaso. I dobila 700.000. I posle dobijam ulogu, nikad nije bilo džaba. Te trojku, četvorku, uvijek sam imala nešto. Imala sam sreće, kažem ti, moja mati pričala da je me rodila moj liju, da imam sreće. I hvala Bogu, nisam imali ništa. Ovdje ništa nije postao, sve stare stvari, tužna ti sam. Mi smo se mučili, nazvoj sosa i jedemo ceo dan. Ovo pravimo ujutru, a radim sa njim u radionci, nijedna žena nije radila. Nismo imali ništa, zamijeti ni lepa, ni slepa. Čerka došla po mi, ja nisam ni gledala. Otišla sam kod jedne prijateljice na centar i onda idem kupim jaja u Stanojke Vučević. I ona meni dođe, njena drugarica, koleginica, ne znam kako, goca, joj, di si ti, pa nema ni mobil, ne radi, pa ne radi ni, joj, mobil, imate mu taška, idem u oče, pa koji ste, da ja držim mobil. Pa kaže, ni fiksni, pa što si otio pod kuzinu, ne, uopšte nisam gledala, jer nisam to uopšte davala tomu, ajde, hoću da stavim, pa sad bilo, ne bilo. Reku, možda će neke sreće dobiti televiziju ili mašinu, to vam treba. Im pol na pamet kola. Kad ona viče, pa znaš da si dobila kola, rekao, ja ću dati vama kola. Mislim, ona mene izigrava, oba dve. Ja mislim, ona izigrava. Kad došli stvarno kući, kad ovi svi dolaze, svi imamo telefon, ne stoji nikak. Ja mislim, 50 su mi zvali. Pa je Listina, pa Istina. Pa Bor, pa Mitrovica, pa Loznica, ja ne znam kome nije zvali. A je rekao, Bože, molim ti se Mačo da dobije nešto. Nikad nije Mačo, ne znam da li je nekad neko nešto dobio. Pa rekao, ne mogu da dođe. 4 koverta sam poslala. Jedan sam poslala u Surčinu kod moje sestre Distane. Ima 15 dana. E, posle sam slala izvaja, sad koji je koverat? Ja mislim da je iz Surčina.